mi smo i ove godine tradicionalno uzeli učešće na tom matematičkom turniru koji je ove godine bio 43. po redu u organizaciji matematičkog društva Arhimedes. Učestvovala je petočlana ekipa, mada smo sastav oformili dan pre polaska, ovo je izuzetan rezultat, u stvari garancija da u stvari se ovde radi veoma ozbiljno, temeljno i sinhronizovano, da se prati redovno program koji je propisan u strane ministarstva. To pokazuju i zadaci koji su sastavljeni iz dve grupe. U prvoj su grupi tradicionalni, dakle, koji obuhvataju radovno gradivo, i jedna grupa koja obuhvata zadatke za izoštravanje uma, za talentovane učenje. Učenici su pokazali zapažen rezultat, osvojili su prvu nagradu i dve pohvale. U konkurenciji od 106 škola je Srbije. I samo još jedno, kada ste rekli da je dan pre takmičenja osnovana ekipa, da li to znači da ima toliko talentovane dece da ste baš bili na slatkim mukama ili? Pa naravno da smo bili na mukama, jer učenik koji je bio u stvari rezerva se razboleo, pa smo uzeli rezerve u šestom razredu i ostvarili smo ovaj uspeh. Dakle, bez jednog dana pripreme, kao što su neki imali, možda mesec dana pre toga, mi smo ostvarili.